Projekat pod nazivom Jačanje turističkog preduzetništva i promocija usluga STEPS jedan je od retkih projekata iz poslednjeg poziva prekogranične saradnje Srbije i Bugarske koji je realizovan u uslovima epidemije koronavirusa. Partneri u udruženju Ponišelja iz Pirota bili su Ćustend ili Vidin iz susedne Bugarske. Posle 15 meseci projekat je uspešno realizovan i na današnjoj konferenciji za novinare predstavljeni su rezultati. Projekat je okupio preko 135 učesnika iz Srbije i Bugarske, pre svega mladih ljudi, budućih preduzetnika u sektoru turizma, takođe i eksperte iz Srbije i Bugarske koji su kroz online platformu ponudili konsultacije, besplatne konsultacije za sve učesnike obuka koje su realizovane u Pirotu, u Ćustendilu i u Vidinu. Nažalost, ovaj projekat se realizovao u izuzetno otežanim uslovima COVID-19 i veliki je uspeh da je projekat polako privodimo kraju, s obzirom na sve okolnosti koje su pratile ovaj projekat. Na početku projekta urađena je analiza turističkog potencijala i tržišta prekograničnog regiona Srbija-Bugarska, a potom i urađeni akcioni plan. Urađena je metodologija i razrađeni su moduli za obuku polaznika, pre svega kažem još jednom, projekat je namenjen za mlade ljude iz pograničnog regiona, buduće dakle, preduzetnike u sektoru turizma koji su stekli različite veštine za preduzetništvo pre svega i sa mogućnošću da eventualno samo zapošljavanje u periodu koji će uslediti nakon ovog projekta. Prepoznati su i najveći izazovi i prepreke za razvoj turizma u ovom pograničnom regionu. Pre svega infrastruktura koja mora da se unapredi sa srpske i sa bugarske strane. Ono što je takođe veliki izazov, to su samo dva granična prelaza između Srbije i Bugarske u ovom pograničnom regionu koji se realizuje dakle, od Vidina do Ćustendila sa bugarske strane i od Kladova do Pirota sa srpske strane. S druge strane, dakle, putna infrastruktura, hotelska infrastruktura. Ovim temama su prilikom nedavnog susreta u Dimitrovgradu razgovarali i predsednici Bugarske i Srbije Radev i Vučić. Inače, završnoj konferenciji danas su prisustvovali učesnici projekta iz Pirota i Dimitrovgrada, predstavnici turističkih organizacija iz Pirotskog okruga i nevladinog sektora. Učesnicima skupa obratila se i načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić, a preko Zoom platforme i partneri na ovom projektu iz Ćustendila i Vidina u susednoj Bugarskoj.